I ljudi došli. The fuck. Šta je ovo? Ljudi, dobar daš. Dobar daš. Sa mnom je moj drug. Moj brat, sestrić, šta si već? Kurac na biciklu. Vidi. Opa, ispadaju dugački gaće. 3 dijama, ohoho. I šta smo dobili? Absorption. Sam lepo čitao. I ti imaš dijamante dole. Čekaj da vidim da li imam. Što ima da se obučeš u zlato. I... prasluče. Dijamantsko prasluče. Idemo dalje, šta ovdje ima? Bucke, idemo bucke, ovdje ima ovo, idemo i to da stavimo. Evo da postavimo, ne treba. To. Stavimo metalne. Kako? Dijamant, idemo. Kačket! Kačket, sunce bije napolje, treba mi dijamantski. Opa, cipele. Patofne, bre, cipele. Patofne, da. Još jedne patofne. Idemo šta će ovdje XP. Ovdje. Ugalj. Ajmo srce. Dobre. Opa. Još jedan dijamant. Full iron. Dugačke gaće si. Full iron. Pustimo pičku. Op, i... mač. Umri pičko! Umire, nema šancu onda da preživi. Idemo bre! Krećemo! Muzika. Sad postaje jebeno. Al baguje. Baguo sam bre u blok, nije baguo ništa. Vas bilo srce, uzmi bravamu. Misliš da izgubim srce, treba mi samo jedan. Gas to, imaće bolji trenutak. Ljudi, kad bude počelo opet ono jebeno stanje, mi će pustimo. Idemo ovaj nevidljivi luk. Sad ćemo da imamo, ali imamo neku strelku sad, ali viš ti ne nešto. Ima kurac. Imam. A ovo ti uzmi srce tu. Neću bre srce, ovo samo ću izgubim srce. Neće izgubiš, veruj mi. Što mi pada? Ti verujem? Da. Jel vidiš, sam ti kazao. Sam ti kazao. Mnogo dijamant jedan koji mi ne treba. Idemo skupimo malo drveće. Imaš često. Pa vidim. Ohoho. Ranu samo, bitna mi je rana. Da ne ogladi pa nema šta stavim. Idi onamo u centar. Pa čekaj, prikupim se čime da odem, ovo ću bacim. To ću bacim. Ajde, primaš ceo stek jebate. Znači me gura neko u void. Neće. A odatle došao? Ajde bre, beži. Čekaj, vidim da vam neko neće gađa sa strelu. Opasne strele. Koji je ovaj dole? A, onaj Gecrkt. Gecrkt. Ima i tu nečeg. Ima. Ribice. Ribice. Gledanek. Čovečija ribica, gledate stojan. Puca neki TNT, to znači da je neki na spawn. Sada je Bož da ne čuje kako mi ređamo blokovi. Šta je bro? Ništa. Juriš! Idemo. Da li kreće zajebana situacija? Taman se sad... Jebem ti. Šta je to? U koši je jaje. A zašto služe te džukjale sam? To je kad me napadne neko da ih cepa. Opet dugačke gaće. Mi volimo dugačke gaće. Ovo će da bacamo, to će da bacamo. Treba mi strele. Ma daj bacaš. Nemoj da bacaš, ljudi nema da jedu. Šta će ovdje dobijemo? Kito na biciklu. To je prepite čukac. A oni te prate sad? Kad odem malo dalje, oni se teleportuju. Crkni ti, mamu li ti jebem. Gde se zadrži, jao. Uzmi rakiju. Neću rakiju. Pa uzmi srce, onamo si ima. Možda izgubim srce. Neću, sam ti već jednom rekao. Ako ne dobijam trenti šmar. Ne, Kolju se. Ja ću iskoristim taj trenutak da ništa ne radim.
Hoću da skupljam još malo ovoga. Dobio sam pečene rabita. A to su muda od ovca. Muda od zeca. A tu da nadoknadiš. Evo vidiš što sam pravi. Dobre. Strele. Evo i ovdje da nadoknadim, a? Jeste isto. I tebi. Uđe bacio. Ugalj sam bacio, šta ćemo mi? Pobacao mi ovo, šta će? Crkni pičko! Juri! Umri! Konju! S jednim udarcem. Mi smo pro. Ja sam pro, ti ništa radiš, ti samo gledaš. Jedi go. Udro sam džukca. Izvini džukac. Ima još neko muda da dođe na ovaj atak. A šta radi onaj idiot? Pokušava. Gradi ko Mrkonjić. Opala! Ode! Ćao, zdravo! Kako imaš lapis? Imam brat enchant. Tačno. Evo sad ću uzmem lapis. Ali nemam da enchant. Imaš ovdje još jedan, koliko vidim. Što je dosadno ti džukac? Možda ima ovdje na vrhu gore, nema. Ne! Ti će sam sebe da ubiješ, idiota. Da. Će ti skine neko sa strelom. Koliko nas ima? A šta te rade džukele? Jabuku bre zlatnu. Šta će meni jabuka kad ću da umrem bez jabuke s jabukom? Jadi brzo nešto. Jedi jabuku. Jedi još, neću još jedno. Hoću još jedno. Kakav doktor. Strele. Koliko imamo sad strela? Koliko nas imaš? 3, majok. Tamo neko dole. Džukac, govna jedna. Sad ću vas pobijem. A što se nisu klali pizdima? Pa zbog toga ću ih pokaljem. Neće se kolju bre, izbegavaju rata, onda umri. Ti možeš tu. Ti tu. Sve dijamantsko bre imamo, deri, ološ. Tebe već pobacimo, tebe 2 steka mi dovoljno. Flint mi ne treba. Ko je to? To je nešto za... Gecrkt. Gecrkt. Evo ga. Još se, absorption. Zbog toga sam ga ubio. Knowback sharpness. Idemo još ovo da enchantujemo ljudi. Protection. Znaš ti Fićo što znači protection? Ne znam. Zaštita. Znam na engleskom što znači. Ne znam. Sve protection, nema šanse da nas ubiju. Ajde i bow možemo da enchantujemo. Nema šanse da oni nas ubiju. Ti si enchantovan načisto. Enchantovan sam, sad kad me vide, sam mi će se ubio. Jel viš ti negdje nekog? Pa radimo. Radimo ono. Mogu mi mali. Dajte go dole neko. Gde? Tu ili tu, ne znam. Evo ga. Zombi. Ja ne bijem ga na kurac. On čuva refresh čankova, nisam cheater. I don't cheater. Ono je umro, dobro. Da li ima negdje još nekog? Negdje sam vidio da je biš sad. Mogu samo se setim. Vidiš negdje nekog? Ja. Jok. Eno. To tamo imam. Aj, ovo ja što sam ga zaštitio, sad će da umre. Ne bilo neki sleđe. Sad te pukne sa strelom. Neće on kapat, on se zahuktao. Samo najde njegov kramp. Jesi tu? Jeste. Uznaš. Jer mu vidiš nickname. Aha. Eto. Idemo. Fićo. Pali muziku. Ajde. Čekaj, ne još.
Jedi kuk. Kad skočimo na ostro. Sad. Beži budalo će pamet. To. On čovjek AFK. Čovjek AFK, mi gubi smo. Ide. Mi smo Rambo. Neki Rambo bre otpisan je budalo. Ma znam bre, ja kažem Rambo onako kako kurac. Situacija žešće zajebana prošla. Gasi muziku. Pobaci me se uopšte. Popi neku rakiju. Šta će mi rakije bre? Kad imam piju. Šta će mi ovo? To će mi trebati. Što imam 2 staka strela. Idemo dalje. Ups. Sam sebe si ubiješ. Viš sad nekog? Ne. Idemo mi ili idemo do ostrava? Idemo ovdje. Vidim da ovaj pokušao negdje da ode. Ali nije uspe. Ovdje. Ups, da ovaj pa nešto od toga. Ovaj se neki dosta pomučio. Da dođe do ovdje, ali ja mislim i ovog jaknu ovdje. I vidim sad nekog, ja vidim. Strela bre. Čekaj da ga ne centriram. Idemo! Pobjeda! Opa! Ćao! Op! Vatrometer, super particles! I ljudi, to je bilo to za epizodu, igrali smo... Šta smo imali? Lucky Block Skywars, odnosno Lucky Rude, kako se zove. How to play Skywars, znači ja ovdje vidite, evo. Sad znate, čuti mačor. I to je bilo to za epizodu, ako vam se vidjelo, like, share, subscribe, a mi se vidimo u narednoj epizodi. Aj, čao, deco moja.